Gde ste radili? U Prvom maju. Sada ste ponovo u pogonu gde ste nekada počinjali posao, s obzirom da ste mlad čovjek. Kako su vaše ovako osjećanje, utisci? Pa nadamo se da će da bude bolje nego što je bilo. Ste zadovoljni, dobili ste posao, je tako? Da, da. Vaše očekivanja, poznata firma vas je kupila. Pa, očekujem da bude pozitivno, da bude sve najbolje. Da kao nekada ovde u Prvom maju vri kao u košnici, tako? Da, da. Da se napune hale, da bude kao što je bilo nekad. Ovo je sada početak. Pripremni radovi, tako reći, znači, čeka se još ukošljavanje radnika. Pa, da, da.